Poštovani prijatelji, dame i gospodo, ukazano mi je posebno zadovoljstvo da vas pozdravim u ime inicijativnog odbora Pokreta za Rašku i njena sela. S obzirom da smo mi mlad pokret, te postoji interesovanje od strane naših građana za omasovljavanje pokreta, posebno nas raduje to što ćemo od danas biti i sastavni deo pokreta udruženih lokalnih samouprava Srbije, u okviru koga bi ostvarili zajedničke ciljeve. U našoj organizacionoj jedinici zalagaćemo se između ostalog za oživljavanje naših sela, koja su u većoj meri napuštena i ruinirana zbog nedovoljnog ulaganja u infrastrukturu. U programu naše aktivnosti biće i uspostavljanje bliže saradnje sa organima lokalne samouprave. Pored razvoja infrastrukture i unapređenja poljoprivredne proizvodnje, zalagaćemo se i za kulturne delatnosti, a sve u cilju opstanka mladih na selu. Kako je danas početak proleća, želja nam je da i naš pokret procveta i do buduće beremo plodove svoga rada. Hvala vam i živjeli.